Zahvaljujem, gospođa predsednice. Gospođa Ida Ćorović i ja smo podnele amandman kojim predlažemo da se menja jedan od stavova koji se dodaje u članu 1. U pitanju je stav 11. I mi predlažemo da taj stav sada glasi: ukoliko javni poziv za prodaju kapitala izdavača iz stava 1 ovog člana ne bude objavljen do 1. jula 2015. godine, ili ukoliko izdavač medija do 1. jula 2015. godine dostavi Agenciji za privatizaciju zahtev za prenos akcija bez naknade, kapital izdavača medija se privatizuje prenosom akcija zaposlenima bez naknade. Mi smo u svom obrazloženju navele da je razlog zbog kog mi želimo da se ovaj stav ovako preformuliše taj što smatramo da će ovako kako je predlaženo oni mediji koji na vreme dostave svu potrebnu dokumentaciju biti zapravo u nepovoljnijem položaju u odnosu na one medije koji to nisu učinili, zato što će oni morati da čekaju da prođu neuspeli postupci prodaje kapitala. Vi nam odgovarate u svom obrazloženju zbog čega smatrate da ne treba prihvatiti amandman, da amandman se ne prihvata iz razloga što je interes izdavača medija da se medij proda na tržištu i da se za njega dobije odgovarajuća novčana naknada. Pritom prenebregavate činjenicu da je razlog zbog kog mi produžavamo važenje ovog zakona i produžavamo rok za privatizaciju medija upravo taj što mediji nisu uradili to što je od njih očekivano, pa ste vi čak otišli korak dalje pa ste govorili da su primenu zakona opstruisali mediji koji nisu dostavljali potrebnu dokumentaciju i lokalne samouprave, a pritom i te lokalne samouprave i te medije vode ljudi iz Srpske napredne stranke. Tako da naš strah je da će kao i sa svim drugim stvarima opet da se desi isto, odnosno da će oni koji su svoju obavezu ispunili na vreme biti u nepovoljnijem položaju u odnosu na one koji svoje obaveze ne ispunjavaju, jer kao što vidimo vi opet niste predvideli nikakve posledice za one koji to ne budu radili pod izgovorom da će samo još ovaj put, ali evo baš i od sledećeg puta biti drugačije. Nemojte da se ljutite, gospodine ministre, ali mi od vas nismo čuli, osim nekakve paušalne ocene, da ima možda i nekakve vaše odgovornosti, nismo čuli ko će da snosi kakve posledice zbog toga što ove stvari nisu uređene. Opet izbegavate da utvrdite obavezu, da se utvrdi bilo kakva odgovornost i sada mi vama treba da verujemo na reč da će ovaj put, eto sad, sve biti drugačije, a videli smo koliko je zakona bilo u kojima nije, i ono što je mnogo veći problem, niko nikada nije snosio odgovornost. Dakle, mi smatramo da ovako kako je formulisano, oni koji su u skladu sa zakonom prethodnim ispunili svoju obavezu, bit će u nepovoljnijem položaju od onih koji tu obavezu nisu ispunili, i mi vas molimo da razmislite o mišljenju vlade koje ste dali i da prihvatite ovaj amandman. Ukoliko to ne bude slučaj, onda pozivamo narodne poslanike da u danu za glasanje podrže naš amandman.